U akciji obnovimo sebe, podignimo stupove. I u okviru takve akcije snimljen je još jedan spot za pesmu To se gospod uselio u me. Tim povodom moja gošća je Vesna Pavlović, ona je iz manastira Đurđevi stupovi. Dobro jutro i dobrodošla i hvala što ste ovde. Dobro jutro, pomaže Bog. Koliko već godina traje ova akcija? Već više od 10 godina, pa jeste akcija. Dakle, od čega smo krenuli, odnosno od čega ste krenuli, a dokle se stiglo? Prvo su monasi krenuli da obnavljaju taj duhovni život u manastiru, a onda je počela i obnova manastira i uključilo se zaista mnogo javnih, da kažem, ličnosti i organizacija. I eto, svakim danom sve više i više, da kažem, obnavlja se manastir. Eto, sad je u izgradnji ekonomska zgrada, konac i, dakle, tamo zaista, da kažem, živi taj monaški život, a i mnogo posetilaca dnevno obiđa, da ne kažem godišnje, koliko je to broj ljudi koji ne samo iz zemlje, nego iz inostranstva obiđa ovaj manastir. Gde se on tačno lokacijski nalazi? Nalazi se na 10 kilometara od Novog Pazara. Zašto je on važan toliko i zašto toliko pričamo o tom manastiru? Pa, ko je posetio, verovatno zna, ali to je zapravo jedan od najstarijih manastira Srbije, tako da duhovno je važno, eto, Nemanjići su ga gradili, zatim kralj Dragutin, ima važnih ktitora i bio je važan jer je tad bila središte naše srpske države, bio Ras, dakle to je upravo taj dole, taj deo oko Novog Pazara i eto, a važan je kao i svaki drugi manastir, da se svaki čovek duhovno obnovi. Zato i kažemo, obnovimo sebe, pa podignimo stupove. Dakle, važno je da mi sebe uzdignemo duhovno. Evo i sad je post u toku i to je važno zapravo da svako od nas se negde zapita da li živi po Božjim zapovestima, da li živi u skladu s onim kako treba. Da malo preispitamo u sebi te neke Božje zapovesti i da živimo u ljubavi, u blagostanju, u miru, slozi, da pomognemo jednim drugima koliko možemo. A nekako se muzika dosta vezuje za ovaj manastir. Uz muziku ste uspeli mnogo toga da uradite. Muzika vam je dosta pomogla. Jeste, zato što upravo je otac Gerasim, to je njegova ideja negde i bila, da upravo uz muziku okupimo sve te ljude i da postoji nešto za što ćemo se vezati, uz pomoću čega ćemo obnavljati. Jer da nije bilo muzike i spotova, verovatno niko ne bi ni čuo i mislim, retko ko bi čuo za manastir i za cijelu akciju i ne bi se toliko ljudi uključili. Zaista je mnogo to pomoglo. I u toku je akcija Zvono za stupove, kojom se prikuplja novac za zvono u manastirskoj porti. Koliko je to novca? Ja sam sad, ja mislim oko 60.000 eura. Toliko to? Znam da sam to... Da, ali je skupljeno bukvalno više od pola. Mislim, nemamo neki sad, da kažem, rok, ali što... Broj za donacije je isti, jel? 064737 postoji broj. To je taj broj koji smo, da, videli. Da, to je broj samo za telekom mreže i za poziv, ne za poruke. Eto, ko može na taj način, ne postoji žiro račun, naravno, to uvek može da se raspita, ko želi, nađe način. Tako je, da. Tako da, eto. Šta je plan za neki naredni period? Šta je to na čemu ćete raditi? Zvono? Zvono, a sad počinjemo snimanje upravo od sledeće nedelje Božićne pesme i to je nešto čemu se mnogo radujemo jer, eto, Bogu hvala, odazvalo se mnogo poznatih ličnosti, da kažem, iz sveta muzike. Sergej Četković, Aleksandra Radović, Željko Vasić, eto i mnogi drugi da sad ne otkrivamo, zaista bit će nešto potpuno novo i malo drugačije, neće biti baš klasična božićna pesma, da kažem, negde etno, nego malo nekog drugog zvuka, tako da eto, baš se radujemo tome, bit će i spot, nadam se, eto, da će biti prilike ovde kod vas malo da gostujemo i da to za Božić ispromovišemo. Onako. Hvala vam mnogo na gostovanju i srećno u svim daljim akcijama Hvala koje mnogo. Su pred vama. Pre nego što vidite vesti, voljela bih da upoznate jednu ženu koja...